Da li ste vi pak mogli u toku tih 10 dana da naslutite da će ovakav biti kraj? Vi nikako ne želite da bude ovakav kraj. Mislim, ovo je potpuni poraz, ali u životu se dešavaju ove stvari. Mi svakodnevno imamo, ajde da kažemo, posla sa sličnim situacijama. Ovo je rezultat neke, ajde, desetodnevne istrage velikog napora da se nađe rešenje za situaciju koja je stvorena i neću da kažem da nije očekivano, ne želite vi to, ali jedna od mogućih rešenja je bilo i to. Zato na početku su naravno sve opcije otvorene i zatim se pristupa analizi svih mogućih varijanti koje bi mogle da se dese, svih mogućih verzija na drugi način. I ovo je jedan put koji je doveo na kraju do saopštenja predsednika Republike jutros. Kada su sve oči bile na neki način, da se žargonski izrazim, uprte u to odeljenje za visokotehnološki kriminal, u ruke stručnjaka koji se bave upravo istraživanjem ovakvih krivičnih dela i kada smo počeli da analiziramo snimke, video zapisa iz Beča, sigurnosnih kamera i svega ostalog, telefona, majke, odjednom se dešava obrt, ispostavlja se da su sve to bili neki pogrešni tragovi koji su nas navodili i bilo bi bolje da su nas naveli na tu stranu da je Danka živa i da saznajemo da zapravo se sa razlogom i dalje pretražuje teren. Da se vratimo onda na taj teren. Da li mislite da je 10 dana sasvim očekivano da prođe u pretraživanju terena dok se nama pažnja pomera možda na drugu stranu i da se saznaje da je ipak tu negde, nažalost, zakopano telo male devojčice? Pa vidite, ovo nije ništa neočekivano. Mislim, to su rezultati neke istrage. Istraga ide u više pravaca, što je manje tragova na licu mesta, to je više verzija. I naravno da se sve proverava. Sad, problem sa snimkom koji se pojavio, sa naslovima koji se bave time, sa elaboriranjem digitalne forenzike, je sad malo prenaduvavanje slučajeva i povećanje tiraža s jedne strane. S druge strane, to su neke stvari koje se generalno paralelno rade sa svim ostalim stvarima da bi se upravo došlo do onog pravca koji je na neki način najrealniji i najverodostojniji. A obično su te neke verzije koje su najživotvornije i najrealnije. Sada, taj snimak je odveo javnost u drugom smeru. Policije zasmeto, jer su morali i to da proveravaju. Naravno da će proveravati svaki mogući trag, ali policija radila na kraju balade svoj posao i pratila one tragove koje su bili najizgledniji da odgovaraju onome što se desilo. I kako je taj puls našeg naroda izgledao, mladene, proteklih dana u vezi sa vestima koje su nam isti pojačavale, pa smirivale i tako u krug? Pratio si naravno sve ono što se svakodnevno i verovatno i komentariše na našem portalu i generalno piše i objavljuje u medijima. Da li su na neki način već dali ljudi svoje zaključke i da li je ipak, a sigurno sam da jeste zajedničko, bila ona nad? Apsolutno, nada je nešto što je bilo dominantno, znači, u javnoj sferi tokom poslednjih 10 dana. Jednostavno niko ne mogu da poveruje da se devojčica izgubi iz čista mira na jednom, bukvalno, jednom kraju grada, kraju malog grada, znači u mestu, znači da jednostavno prođe jedan auto na pola sata. Neshvatljivo je bilo da se ovako nešto desi. Ljudi su jednostavno provejavili mišljenje da je devojčica negde sklonjena, da je potraga u toku, da će naći da je neko oteo, da se nešto desilo drugo. Niko nije mogao naravno da zamisli ovaj najcrnji scenario. Nažalost, videli smo šta se dogodilo. Ja sam bio tamo toga dana, 2 dana smo bio u Boru. To je jedna ulica koja je praktično slepa ulica, gde se malo ne završava put. Jednostavno, ne možete doći do... Od te kući možda ima još 1 kilometar puta i više se prekida svaka komunikacija, znači asfaltna, ne može nigde da se vozi. Neverovatno da je taj auto, verovatno jedini auto koji je prošao u smeru, zapravo posle kuće prema tom vrhu tog brda, da
i on naišao u to vreme i da se tako nešto dogodilo. Dakle, samo da objasnimo, mada gledaoci verovatno mnogi znaju, je u pitanju vrlo malo naselje, deo Brestovca u Boru, koji sam po sebi ima oko 2.500 stanovnika, dok je Banjsko polje samo deo, odnosno naselje ovog mesta, koje ima koliko kuće? 50-ak kuće i malo 7-8 zgrada ima. I upravo to posebno onda dovodi ljude u tu neku stanje zbunjenosti, kako se taj udarac, a i u ostalom vreme koje je bilo potrebno sumnjičenima da na neki način sklone telo, niko nije ni primetio, ni čuo, ni video. Da li si ti, s obzirom na to da si, kao što si rekao, tog dana bio u Banjskom polju, mogao da shvatiš i da na neki način rekonstruišeš taj put majke do same kuće, kretanje deteta koje je malo i, kao što znamo, zbog svojih godina nije u stanju da mnogo odšeta? Postoji samo jedan glavni put koji vode do te kuće i jedan sporedni put. Ta kamera koja je snimila onaj automobil, onaj plavi Punto, ona je zapravo, ona snima na put, nalazi se prilike 200 metara, nešto manje od 200 metara od same kuće gde je Danka bila, znači, posljednji put živa sa majkom i bratom. I to je jedini put na kom je kamera mogla da snimi i majku i ovaj automobil javnog komunalnog preduzeća. I sad vidimo da postoji informacija da je policija tokom potrage već privodila ovu dvojicu, bili su zapravo sumnjičeni, da je sprovodila istragu usmerenu i ka njima. Postojeću da, znači, se uz pomoć predajnika mobilne telefonije može tačno utvrditi njihova lokacija u tom realnom vremenu, može da se rekonstruiše njihovo kretanje u prostorno-vremenskoj dimenziji. Znači, vrlo verovatno da su već poslali informacije da su oni posle tog zločina otišli dalje, došli do te deponije i vratili se. Očigledno da su oni već bili pod prismotrom i da kad su videli da su, da kažemo, otkriveni, možda su, znači, možda ih je neko savjetovao da se prijave, da su oni sami to učinili. Sad čekamo zapravo da vidimo koji će automobil tu biti, da kažem, koji smo automobil vozili. Uglavnom, za teško delo protiv bezbednosti saobraćaja, ukoliko se nepoštovanjem saobraćajnih propisa izazove saobraćajna nesreća sa smrtnim ishodom, kazne su od 2 do 12 godina. A šta je sve ono što je posle usledilo i koliko to tek kazne zahteva i traži, to je ono čemu možemo da govorimo naširoko, ali ćemo sada da se vratimo na pretraživanje terena. Gospodine Keckareviću, da li je na neki način možda teren kontaminiran, jer pre dolaska policije znamo da se okupilo dosta meštana gorskih službi, dakle, da li je bilo kako moglo da bude ugroženo i otežano traženje deteta? U tom trenutku se naravno nije tragalo za detetom koje nije živo, jer je nada i dalje postojala. Da li je taj scenarij uopšte u opticaju? Da li je kontaminiran? Tako je. Da li na neki način je otežana postoja? Pa svakako prisustvo velike količine ljudi na tom licu mesta smeta. Naravno, zavisi od toga šta vi definišete pod lice mesta. Ako pretpostavite da je to malo područje i da je Danka mogla da se uputi u nekom pravcu ka nekoj šumi ili tako dalje, u tom smislu vi ste i pretraživali. Međutim, sad ovo su neke druge verzije koje su na neki način morale da budu u opticaju, da je moglo da se desi nešto slično. A s obzirom na veliku predanost radnika policijske uprave, prvenstveno Bora, a zatim i ostalih, mislim da tragovi na licu mesta nekako nisu postojali. Ajde da ne kažemo nisu uočeni, ali ako se radi o saobraćajnoj nesreći ovog tipa, morali bi da neki tragovi postoje na tom kolovozu ili na putu. Nisu uočeni ili nisu postojali. To će sad definitivno istraga pokazati zašto, kako, gde i zašto se uopšte to nije uočilo, odnosno da možda nije ni moglo biti uočeno. Ali svakako velika količina ljudi koji svi imaju svoje verzije i vuku na svoju stranu, nikako ne doprinosi
razrešenju situacije, tako da to... Da li ste za to da se sačeka upravo rezultat istrage ili mogu da vas pitam sada zašto možda potencijalno sumnjate na to da je upravo ova rekonstrukcija koju sada mi komentarišemo verodostojna i realna, bolje reći, s obzirom na to da ističete, a vrlo ima utemeljenje, da nema nikakvih tragova koji bi u prvi mah svedočili da je došlo do nekog udarca, neke saobraćajne nesreće na putu? Pa vidite, ja sad nemam te neke informacije direktno iz policije da bi komentarisalo, ali je činjenica da vi, novinari, izvučete svašta. Ne svi, molim vas. I mislim svašta informacije. I u tom smislu takvi neki tragovi koji su postojali na recimo kolovoznoj traci ili na putu, a da su otkriveni, bi nekako izašli u javnost. Ajde da kažemo ne uvek, ali vrlo verovatno. Pa na osnovu toga, ono kao da sudimo na osnovu toga što tih informacija nema. Ono što znamo je ono što su nam danas saopštili, ono što liči da je to neka saobraćajna nezgoda u osnovi. Uh-huh. Da li je to tačno, to će istraga pokazati. Je li druge verzije su moguće, a u vezi sa dvojicom, ajde kažemo, sumnjičenih. Tako da pustimo da se to završi do kraja na onaj način profesionalni kako treba, pa će nam istraga reći da li je to bila saobraćajna nesreća i prikrivanje nakon izvršenog tog krivičnog dela ili se radi o nekom drugom krivičnom delu, to sad, ali je na neki način dobro što u ovoj lošoj situaciji, što imamo neko razrešenje situacije. Sada ćemo da ponovo odemo do Bora ili okoline Bora, jer je naša koleginica ispred hitne pomoći gde ima nova saznanja. A javlja nam se Slađana Nedeljković. U ovom trenutku dobijem informaciju. Izvinjavam vam se da je Slađana upravo ispred policijske uprave Bora. Slađana? Milice, tako je. Kao što si najavila, ja sam ispred policijske uprave Bora. Pre samog uključenja upravo je na lice mesta stigla i hitna pomoć. Dakle, su izašli i radnici hitne pomoći, a s obzirom da je deda devojčice, kako nezvanično saznajemo, upravo ovde u policijskoj upravi Bor, negde možemo samo pretpostaviti zbog čega je hitna pomoć tu. Ja bih podsjetila gledalce koji nisu bili prisutni tokom mog pređašnjeg uključenja, da su i otac i majka nastradale devojčice kolima hitne pomoći odvezeni iz policijske uprave Bor. Svi smo teško primili tu tragičnu vest i mi mediji i policija koja danonoćno radi na terenu, ali i svi meštani Bora. Razgovarali smo i sa meštanima, oni su nam saopštili da se nešto ovako nikada nije desilo ovde. Sve je potresla tragična vest, a još više ih je potreslo što su 50-godišnji radnici javnokomunalnog preduzeća Vodovod odgovorni i osumnjičeni za smrt dvogodišnje Danke Ilić. Kako se sumnja, oni su devojčicu kolima, odnosno vozilom njihovog preduzeća udarili u ulici Radomira Vojvode Putnika u Banjskom polju, odakle su njeno beživotno telo stavili u gepek i tako odvezli, kako su priznali u policiji, kako mi nezvanično saznajemo, na deponiju koja se nalazi na starom Banjskom putu, a tamo su trenutno dva vagera i ekipe forenzike koje neprestano rade na utvrđivanju svih detalja i koje neprestano tragaju za beživotnim telom, nažalost, tragično nastradale dvogodišnje Danke Ilić. Mi naravno nastavljamo da pratimo situaciju na terenu. Ono što smo uspeli da saznamo jeste i da su na terenu i inspektori uprave kriminalističke policije koji od prvog dana neumorno rade na utvrđivanju svih okolnosti kada je u pitanju nestanak dvogodišnje Danke Ilić. A ono što smo uspeli takođe da saznamo jeste i da je, dakle, sva puna
snaga policije sada upreta u ovaj slučaj i da svi oni rade na utvrđivanju svih okolnosti, kao i da su osumnjičeni policiju odveli do mesta gde se sumnja da su ostavili beživotno telo od dvogodišnje Danke Ilić. Nažalost, svi smo očekivali da će se kraj ove potrage završiti sa srećnim krajem i najteže nam svima pada što sada samo roditeljima možemo da izjavimo saučešće. Toliko za sada, Milice. Upravo tako. Hvala, Slađana. I dalje ćemo se viđati u okviru današnje emisije i današnjeg dana, sigurna sam, nažalost, sa ovakvim krajem, kao što si rekla. Prethodnih dana smo mogli da čujemo da su u ovom slučaju svi osumnjičeni. Da li su to članovi porodice ili oni koji su dolazili u kontakt sa porodicom u poslednje vreme? Naravno, sada je sve mnogo jasnije, ali i dalje će verovatno biti onih koji će to možda pretpostavljati s obzirom na to da se nekako može doći do nekog saznanja. Sada u to porodica mogu da dodam i reč okruženje, komšiluk koji je već kroz ove dane možda mogao da nasluti da se nešto čudno dešava sa dvojicom osumnjičenih. Da li mislite da ta pretpostavka i dalje važi, da na neki način postoji sumnja u ljude za koje možda to nismo mogli da pretpostavimo? Ili je to i dalje sve na nivou nagađanja? Pa ne, vidite, vi kad krenete sa istragom, vama su svi osumnjičeni. Onda nalazite, dobijate određene informacije, prikupljate informacije i one vam ukazuju na određeni pravac. Ja ne znam da li su dvojica navedenih radnika javnog komunalnog preduzeća prethodno bili osumnjičeni ili su samo ispitivani u svojstvu građana da su, ne znam, prolazili tuda njihova kola, ali to pokazuje da svi na tom prostoru koji su prošli ili na neki način bili blizu mogu da budu potencijalni izvršioci nekog krivičnog dela i da sve pravce, koliko god oni neverovatno u tom trenutku nekom izgledali, treba proveriti. Konkretno sad smo dobili realizaciju te neke situacije zato što se jedan od pravaca proveravao dalje i dublje i imate neku realizaciju u vidu njihovog priznanja, verovatno i u nekom broju materijalnih tragova, verovatno je rađena analiza kola, verovatno u njima postoje tragovi neke krvi i sada se na osnovu svega toga ide i pretražuje deponija. Naravno, finalna realizacija je u pronalaženju tela male Danke, ali to sada nisam siguran kako će da se završi, jer to je... Više ne moramo da govorimo očito o sumnjičeni, jer je policija u Boru uhapsila radnike javnog komunalnog preduzeća Vodovod Bor SJ iz sela Luka i DD iz sela Zlot pod sumnjom da su ubili malu Danku Ilić. Ovo su najnovije informacije. Oni su priznali zločin i trenutno je u toku potraga za telom devojčice. Kako saznajemo, devojčicu su udarili kolima, telo stavili u službeno vozilo i bacili na deponiju. Njeno telo su, navodno, prekrili smećem. Automobil su po dogovoru čistili kiselinom kako bi uklonili krv. Međutim, jedna kapljica je ipak uočena i data na analizu, to kaže izvor. Inače, SJ je osumnjičen da je službenim vozilom Fiat Panda u ulici Radomira Putnika 26. marta ove godine udario u pešaka, to jest dvogodišnju Danku, i usmrtio je. Eto, još jedna potvrda ove vesti, ove potrage koja se završila sa tragičnim krajem. Postavio je gospodin Keckarević pitanje retoričko ili se zapitao, a tebe, Mladene, možemo da priupitamo da li imaš ti informacije o tome da su dvojica sada i optuženih za ubistvo nekada imali i bilo kakvo izvršenje krivičnog dela ili susret upravo sa policijom? Do sada ta informacija nema niko sem same policije. To ne možemo da znamo. Ništa se još uvek nije pisalo o tom. Samo da se utvrdi uvidom u uvidom pretragu u policijskim dokumentima, arhivama. Čekamo da to saznamo lično. Ne deluje me tako da su bili iz kriminalnog miljeja. Ovo što su radili ih je jednostavno pretvorilo u monstrume, u ljude gore od kriminalaca, od okorlih kriminalaca.
Maltene je jednaka težina samog zločina i prikrivanja samog zločina. Znači, osim oni koji učestvuju u prikrivanju ovakvog zločina su jednako krivi, jednako monstruozni kao sam izvršilac. Ovdje kad govorimo, opet da podsjetimo, znači jedan od njih i dvojica, naravno oni su dobro zajedno vozili automobil, jedan će biti optužen za prikrivanje krivičnog dela učinioci posle izvršenog zločina. Da ponovim, kazna za ovo delo, maksimalna kazna zakonska je od 2 do 12 godina. Znači, ovo će maksimalno ležati 12 godina robije za ovo ubistvo. Da li tu spadi prikrivanje tragova, odnosno uklanjanje tela u tu kaznu? Pa sad ne znam da li to dodatno ceo proces? Pa, verovatno može da se dopuni ta... To je pravna kvalifikacija. To je pravna kvalifikacija, tema za nekog drugog osoba. Ali u suštini, u praksi se za krivično delo nepružanje pomoći povređeno posle saobraćajne nesreće se dodaje kazna na onu... Mada, ovo je mnogo više od saobraćajne nesreće. Mislim da pravno ne može da se izrekne kazna već od 12 godina. Dakle, u najmanju ruku, ako smemo da tako već i osudimo monstruozni čin prikrivanja dokaza i nepružanja pomoći tako malom detetu. Sada više nije važno što je sve moglo možda da se desi u ovih 10 dana, ali hajde da pomenemo i to da ste na neki način ukazali na prisutnost brata devojčice, trogodišnjeg dečaka, koji, šta vi mislite iz vaše prakse, iako je u pitanju jako malo dete koje verovatno jedva govori, da li je mogao nešto da zapazi čudno i da li bi da li je istrazi mogao na neki način da nešto pokaže i da nekako na neki način mu se priđe? Pa sad ja to generalno ne znam. Ja sam govorio o opažajima i sakupljenju informacija od svih ljudi, pa i od maloletnih lica i od trudne majke i sve ono što bi moglo da dovede do bilo koje informacije koje bi policiji dala pravac da istražuje. To je kao ta jedna jedina kamera ili neko video neka kola, prošla su u tom trenutku druga kola, znači zamislite nemamo kamere, znači sve moguće informacije, pa i recimo da brat kaže škripale su gume ili nisu, ili čuo je nešto, znači ako tako polazite, onda svako može da doprinese nekoj rekonstrukciji onog što se desilo. Te u tom smislu, zašto da ne, ali s druge strane, obično ta lica moraju da, njima mora da se pristupa sa posebnom pažnjom, uz prisustvo psihologa, socijalnih službi i tako. Kad se sve to uradi na pravi način, mogu i da oni daju određene informacije. Možda i ne, ako nisu bili konkretno jako blizu, ali nikad ne treba odbacivati takve mogućnosti. Evo, za kraj, profesore Keckareviću, da li mislite da je iz svega što se ovih dana dešavalo zaključeno da je poligrafsko ispitivanje neophodno, iako znamo da zakon čuva i štiti trudne žene. U ovom slučaju, da li bi možda moglo da nešto razjasni i generalno, hajde da prenesemo na širu sliku, jer ovdje već znamo kakav je, nažalost, kraj. Koliko je to zapravo važan korak u ispitivanju? Pa vidite, rezultati poligrafskog ispitivanja nisu dokaz na sudu, ali svakako su neka metoda istražna koja ukazuje da postoje neke reakcije kod određenih ljudi ako se pomenu detalji određenog krivičnog dela. Posle toga, naravno, preostaje da vi ispitate zašto određeni ljudi nemaju, odnosno zašto imaju te reakcije. S druge strane, poligraf kod nekih ljudi ne daje reakcije i to je ono što je problem sa poligrafom. Znači, neki ljudi mogu da prevare poligraf, ali svakako je to jedna od metoda. Vi morate koristiti sve moguće naučne metode da pokušate da dovedete do novih informacija koji bi vama pomogli. Moram kratko da vas pitam kako mogu da prevare poligraf. Koje su to načini na koji neko može da se poligraf... Pa recimo, da, poligrafsko ispitivanje se zasniva na promjeni nekih potencijala na koži usled promjene, ajde kažemo, soli i tako dalje. Znači, na nekim detektovanju nekih reakcija koje se dešavaju unutar organizma. I sad, ako pogledate čovjek, ako nema nikakav odnos prema delu i misli da je uradio sasvim nešto normalno, i vi njega poligrafski ispitujete, pošto postoje takvi monstrumi, i ako se radi o teškom ubistvu, on nema reakciju. I vi kažete, on nije. Postojalo je primjera u našoj praksi da jednostavno ljudi koji su uradili krivična dela jednostavno ne reaguju na poligraf. S druge strane, imate ljudsku grešku moguću poligrafiste koji ne postavlja dobra pitanja ili nešto se nije dobro izvelo, ali ajde ne govorimo o ljudskim greškama. Znači, moguće je da ne detektujete neku reakciju ili jednostavno reakcije nema.
ali kad detektujete reakciju, onda nešto postoji, to ne znači odmah da se radi o ubici, moguće na neki drugi način da ima saznanje o krivičnom delu, ali to treba ispitivati na dalje, a poligraf koristiti na pravi način, naravno. Dakle, dosta odgovori zavisi od toga u kom je stanju i koliko je psihički možda nestabilna ili emotivno sakaćena osoba u pitanju. Mnogo vam hvala na odgovorima. Vidjet ćemo da li će možda baš poligraf da pomogne ukoliko se bude koristila ova vrsta ispitivanja dalje u istraživanju ovog slučaja sa ljudima, odnosno dvojicom ljudi, je sad teško reći, koji su počinjeli ovakav zločin, monstruozni zločin. Vama se mnogo zahvaljujem. Dakle, profesor dr. Dušan Keckarević, forenzički genetičar, bio je naš gost. Mi nastavljamo kasnije razgovore u studiju, ali sada ponovo slušamo najnovije informacije od mojih kolega. Sa nama su Anastasija Čanović i Milan Rašević. Ponovo vam se zahvaljujem što ste tu i šta nam novo donosite. Upravo zbog najnovijih vesti sa našeg portala Kurir.rs koje si Milice pomenula, ja ponovo razgovaram sa Milanom Raševićem. Milane, koje su to najnovije informacije? Dakle, moramo da budemo samo još jednom oprezni. Pojavljuju se iz minuta u minut mnoge informacije, ali svakako da treba uzeti sa rezervom dok bilo ko iz zvanične istrage ne objavi nešto konkretno. Dakle, za sad govorimo o spekulacijama i navodnim saznanjima iz istrage. Šta se naime dogodilo? Osumnjičeni S.J. i D.D. za koje se pretpostavlja da su kolima javno-komunalnog preduzeća Vodovod marke Fiat usmrtili malu Danku, dakle da su priznali šta su radili neposredno nakon što su je pregazili. Dakle, odveli su je na deponiju, tamo je zatrpali smećem. Naši gledalci su to mogli da vidi u ovim ispisima na dnu ekrana. Nakon toga, kad su se rešili tela, kiselinom su pokušali da uklone tragove krvi detetove, ali je forenzika uspela da pronađe, kako se ovde navodi, jednu kapljicu koju su dali na analizu. To se, kako se nezvanično saznaje, desilo pre 48 sati. Umeđu vremenu stigli su rezultati, nakon čega su osumnjičeni priznali šta su sve uradili. Dakle, fotografije koje smo objavljivali u prošlom satu sa uviđaja koji su inspektori uradili sa osumnjičenima, oni su opisali detaljno šta su uradilo. Naime, vozač S.J. iz sela Luka kod Bora je prednjim desnim delom svog automobila udario malu Danku i, kako se pretpostavlja, usmrtio je na licu mesta. Zašto kažem kako se pretpostavlja? Opet su se pojavljivali informacije da je dete bilo živo kada su je pregazili, ali ja ne bih zaista da spekulišemo sa bilo čim što je neprovereno. Čekamo zvaničnu verziju, dakle, šta će ustanoviti istraga. Dakle, to su dve najnovije informacije. Šta su osumnjičeni S.J. i D.D. obojica 50-godišnjaci, obojica kolege iz komunalnog preduzeća Vodovod, uradili 26. marta, kako se pretpostavlja, u 13:52, kao i u minutima koji su usledili nakon toga. Dakle, podsjetio bih, oni su, nakon što su pregazili dvogodišnju devojčicu Danku Ilić, telo stavili u gepek, odvezli do obližnje deponije, ostavili je tamo, zatrpali smećem kako bi na prvom mjestu zavrali trag. Nakon toga pokušali kiselinom da obrišu tragove krvi. Istraga je, tačnije forenzika je uspela da dođe do neoborivog dokaza, posle čega su obojica priznali šta su radili. Milane, pojavila se informacija, pa da li imaš ti ta saznanja da policija nije želela da objavi rezultate istrage dok se ne oglasi austrijska policija? Ja ne znam koji su metodi rada naših i evropskih policija. Ja verujem da kad su ovako potresne vesti u pitanju, da se sa dozom rezerve pristupa, jer uvek može da se potkrade neka greška dok se ne identifikuje zaista telo. Verujem da je to bio razlog, a ne šta će objaviti austrijska policija. Saradnja je očigledno postojala, te nakon što je austrijska policija sinoć objavila da devojčica sa snimka sa dve pomenute Rumunke nije Danka Ilić, da je praktično išlo se još jedan korak ka dokaz više da je, nažalost, telo koje se traži i da je Danka ubijena. Dakle, to je moja pretpostavka. Ne verujem da je bilo u direktnoj vezi sa saopštenjem austrijske policije od juče. Vidim tekst koji je upravo objavljen. Javnost je, evo, pratimo i komentare i naših kolega i na društvenim mrežama, ali javnost je zgrožena, uplašena, tužna. Ne znam kako bih i nazvala ovaj trenutak, ali poznate ličnosti, javne ličnosti se oglašavaju. Vrlo su oštre u osudama, čak se pominje i smrtna kazna. Dakle, sada možemo i da kažemo već neko se oglasio, ali šta to traže? Ono što je jedino važno je da je ova nevolja zebnja, sada, nažalost, i žalost
ujedinila ljude plemenite dobrog srca. Dakle, niko normalan, niko empatičan ne može da poveruje da je neko u stanju ovako nešto da uradi. Znači, imali smo slučaj male Tijane Jurić, to je zaista bio jedan monstruozan zločin s predumišljajem. Ovdje su ljudi pregazili dete. Ono što je najneverovatnije od svega, da su oni prikrivali tragove 10 dana, cela Srbija, Evropa, uključuje se u potragu, da oni nemaju ni ono kap, ono obraza, ono, trun obraza da priznaju sami dok ih nisu pritisli. To je neverovatno koliko ljudi su u stanju da tako pokušavaju da prikriju. Monstruozno. Ja ne mogu da nađem pravo reč. Zaista je ogavno nešto što upravo svedočimo šta se dešavalo. Oni ljudi jesu nevini dok se ne dokaže njihova krivica. Oni jesu priznali krivicu. Mi zaista moramo i dužni smo da ih zovemo osumnjičenima. Ali jednostavno zdrav razum i srce ti ne dozvoljava da ostaneš ravnodušan, da ovo čitaš kao neku bilo koju drugu vest. Ja zaista ne mogu, kao i ti, kao i svi, smo uznemireni, potrešeni svakom novom informacijom. Logično je da će se sada javljati zahtevi za smrtnu kaznu. To su impulsivne, ljudske su to reakcije. Naše zakonodavstvo je tako, nema smrtne kazne i ostavimo to polemikama, za polemiku pravnicima. Nije naše da to pričamo. Ljudi svakako reaguju jer su vidno potrešeni. Ali ono što su ljudi koji su osumnjičeni za ovaj zločin bili u stanju da rade 9 punih dana, da je bukvalno nikome nije palo na pamet da ono umiri svoju savest, da kaže da ode kod roditelja izvini saučešće. Ne, to je gore od ovoga što se sve dešavalo u prethodnih 9 dana, kad smo bukvalno nedišući pratili svaku moguću vest, a naročito sinoć kada nam je ulivena nada da je možda mala Danka zaista na snimku. To je najmonstruoznije od svega. Milane,